Djeco, ovo je kuća tetke Ilke i tete Čede. Kako je mala. I mi ćemo u njoj boraviti nekoliko dana. Pa zašto da ne? Tetka i teča su predivni ljudi, vidjet ćete. E, Vinko, tako izvadi stvari. Vedrana, jesi li to ti? Pa ja sam, Jelkice moja, zdravo. Kako si, Jelka moja? Pa kako tako, Banu, što mi nisi javila da dolaziš? Pa nisam htjela, željela sam da te iznenadim. Dođite, djeca, ajde. Vide, dječice, ja su porasli, a ja ih vidla kad su u pelenama bili još. Ajde, Duško, mila, pozdravite se s tetkom. Draga tetkina djeca. A, gospodin je... A, to je moj novi suprug, Vinko. Znaš da sam se od onog mog prvog razvela prije par godina. Ma, znam, to znam. Pa, ajde što stojimo tu, ajmo sjesti tamo. Pa ajmo, Vinko, molim te, ponesi stvari. Dobro, draga. Jao, da vidiš kakve sam vam poklone donijela. Ma šta ćeš nam donositi, pa imamo mi svega. Samo se džabe trošiš, ajde. Ajmo. Kako si priljepa. Pa i ti si mi, Jelkice moja. Oj, oj, moja Petra, pa ti Sven, pravo jedna iskrena žena, hvala na toj informaciji. Cijelo selo sigurno zna o tome i da ne bi i tebe, ne bi ni ja znala za to. Aj, doviđenja. Doviđenja. Doviđenja, draga moja Petro, i hvala ti još jednom. Hvala ti za poklon. Ma joj, ništa, ujna Danice, pa ja vas ne mogu nikako zaboraviti. Sjećam se, mi bili djeca, pa kad sam dolazila kod vas na školski raspust, djeca kod djeca igrali se, bili nemini, skakali, pa upali u ambar i razbili pletu rakije, pa vi ste nas 3 dana zbog toga ganjali da nas istučete. E, a bila dobra rakija, znaš, 5 godina stara, a ja se ne ljutila, ali dobro, ajde da mi sad popijemo za dobrodošlicu. E, mogli. Ajde, živjeli. Ajde, živjeli. Živjeli. Evo ručak. Ja mogu da ponudim ovo što imam. Da ste se najavili, ja bi pripremila nešto više. Ma ništa, ne brini, sekice, moja što ima, ima dovoljno. Moja djeca vole batak i karabatak, a vinket s bijelo meso. Ja volim sve ostalo. Krilca, šiju, leđa, trticu, sve, sve. Evo, tebi, ljubavi moja, znam da ovo voliš. Hvala, ljubavi. Jeste vi imali krompira? Hoćemo, hoćemo, samo dok podijelimo meso. Lijepo mirši. Gdje je tanjir? Ajde, neće ja, da neće ja, sam ti žderi. Sam gladan, kaj vuk. Šta ti je? Nijem ništa. Ženska glava, pusti me da naspijem seb da jedem. Iz mog lonca. Neš više jest. Šta je s tobom, Milka? Ti si jutros bila normalna kad sam ja krenuo u šum po drva. Jel da je? Aha. Možda Milka jutros... Jes bila normalna, ali et više nije. I ti s Nedjeljko nekad bio normalan, ali izgleda više nis. Šta je s tobom? Ja ti rekao, iz mog lonca niješ više jes. A iz čijeg ću? Iz mlađenkinog. Možda je savršena i u kuvanju koju onijem stvarma. Šta je to, Milka?
Kako sad mlađenik spominje, šta je s tom, pusto kraju? Jele, pust kraju. Šta je Neđeljko, jes mislio da neće saznat Bruka, da neće puć? Ali et vidiš, ima još poštenog svijeta u selu, koji ne može da dozvoli da ta Bruka traje, koji cijelo selo zna za sve to. I sam da znaš, od danas stvar stoje drugačije. E. Koliko ja vidim, ne stoje nikako. Pa i ne stojit. Je, Jelka! Ko je Jelka? E, Čedo, jesi stigo? Ma ste stigo? Ko je ovo došla? Čije ovo auto? Došla moja sestra Vedrana, njen muž i djeca. Ona, dosadna. Da. Ti šuti, pa znaš otkad nije bila. Ma kako da je juče otišla, otkud oni? Nemam pojma, nisu se najavili, došli iznenada. Eno i tamo ručaju, ajdi ti. Otkud ovaj džet? Ma, pusti kraju, direktor me zamolio da ga pripripazim ko koji dan. On i žena otišli na zla, Zlatibor. Sine Čedo, ja sam gladan. I ja sam džede, evo sad ima tamo, ajmo pa ćemo je jesti. Ajde, brat, ajmo. Ne, tamo, džede, op! Vamo, Bog te pomogu, gdje su perio? Dobro. E, tamo, za njom. Ajde. A, evo i teče Čede. Evo i mene, dobar da dan. Kako je Vedrana? Dobar dan. Evo, kao što vidiš, dobro smo. Ovo je moj novi muž, Vinko. Novi? Mm-hmm. Čedo, koji je to? Četvrti ili peti? Pa drugi, Čedo. I moja dječica. Ja, što su fina dječica? Jesu njegova? Vode se kao da jesu. A nema veze, Čeči, ja su da su neka djece. Ma nek su živa i zdrava. Tako, ko zna ko je sve u radnoj akciji u Čečestvovo. Čedo, evo poklon za mog omiljenog zeta. Sve kontam, razmišljam šta da ti kupim, pa treba čovjeku kupiti kontam nešto, velim, što će poslužiti neko vrijeme i znam šta skontam. Ne znam. Paket žileta. Sigurna sam da će ti trebati. Pa paket žileta, jes se pretrgla Vedrana, dra. Pa kako mi nećete trebati da se za zakoljem ili vene, da i se sječem. Ja. Uvijek je bio šaljivčija. Čedo, sine. Ja sam gladan. Evo, djede, ima kokoščurina, brate, koliko hoćeš. Uzmi pa glođi. Pa čekaj, upržit ću ja vama jaja i slanine. Brzo ću. Aj, sačekajte. Ajde. Je, moj neđo. Šta dočeka po stare dane? Eto te kaj migrant. Kriješ se i po tuđim plastenicima gledaš štaš jest. Da mi je samo znati ko je reče za mlađinku. Aj tamo u kuću, lego onaj džed u mamin krevet. Žena bi odmorila poslije ručka, nema gdje leći. Pa nek legne u naš krevet, brate, mali, šta je fali? Pa tamo leže već Vinko i Vedrana. Pa dobro, nek se malo se strpi dok se oni odmore, pa nek onda legne. Ali ja ne znam kad će on ići. Pa ručali su, malo će odmoriti, sad će sjest u auto i ni sput. Oni ne planiraju tako brzo ići. Neće valjda ostati do noći. Pa unijeli su kofere u kuću i mislim da će ostati nekoliko dana. Pa nekaj! Šta? Šta? Nek ostanu 4-5-6 dana, pa šta? Jesi ti luda žena, ja da 4-5-6 dana trpim tvoju rođaku Vedranu s onim glasom. Šta je tebi? Pa kako ja trpim tvog djeda? Jebote, moj djed! Moj djed je čača od direktora, on će meni proplatiti zato što ga čuvam. Aha, pa ti onda vodi računa o svom gostu, ja ću o mojim gostima. Eto, nosi taj kru i tanji rukuću i operi to, a ja ću da zakoljem jedno pile za večeru. U stvari,
Ne mogu jedno, moram dvoje, jedno je malo. Ma što sklad pilće? Pa moram dati nešto za večeru, a oni vole piletinu, što? Ta tvoja rodica Vedrana je opasnija za kokoši od Lili Lisce. Nama će za par dana biti kokošinjac skroz prazan. Ma tebi je prazna glava, znaš. Prazna glava, jeli jeblate ona, ima u ustima zuba za 5000 evra, a meni donijela žileće od 50 feninga. Pa šta sad gledaš u poklon? Ja ode zaklati, ti nos to u kuću. E, Milkača moja, da ja te pomognem. Ostav to. Id mlađenk, pomaži, meni ne trebaš. Šta ja imam s mlađenkom? To su čiste laži, to ti neku tuvi u glavu ko ne želi dobro našoj kući. Ti, Nedjeljko, ne želiš dobro našoj kući. Jer da želiš dobro našoj kući, ne bi se spanđao s onom kurvetnom. Ama nemam ništa s tom ženom, ženo Božija. To je neko izvikao na mene. Narod izvikao na tebe. A što narod ne izvika na mene? Što niko ne uprije prstom u Milku? Što niko tebi ne rečeno žena ti se kurva? Bilo s ovim, bilo s onim. Pa možda bi bilo da je neko tražio te. Šta ti hoćeš, Nedjeljko, da kažeš da Milka ne valja ako žensko, a? Ma nisam na to mislio. A znam ja šta si ti mislio, znam. Al znaju i svi koji bi postavili to pitanje Milki, da bi na to pitanje dobili šamarčinu. Aj sad bježi od mene. Ajoj, te. Odabi, ne prilaz mi. Čedo! Aju, šta ti je to na čelu? Ni Nikomir Rog. Oni tvoji đavoli rođaci, malo mi oko ne izbiše. Šta si žder, djeca se igraju, pa šta? Igraju. Idi vataj onog djeda, bolje ti je. Što sad imam vata djeda? Našao tvoju pušku, našao i patrone, ne znam, možda su napunjeni, hoće u lov. Gdje on? Ajmo ga tamo! Pa što si mu dala po pušku? Šta sam mu dala, uzao sam! Ej, ne, djede! Što radiš to, djede? Lovim sin, čedo. Ma što loviš? Lovim zeca jednoga tamo. Ma nije to za zec, to je naš mamačak, Dragutin. Daj ti meni pušku, aj tamo pretkuću, sjedi, ne mrdaj. Hoću, sine, čedo, ali šta ćemo mi večerati? Pa nećemo večerati mamačka Dragutina. Ima tamo jedan slon, moja tašta, pa ubij nju. Ili ona Vedrana, ona ti tigrica, nju ćemo napit na rašanj. Što je, pa dobra, taman se ubila za pulca. Hajde, djede. Pa pobogu, brate, pa ko? Gdje popušta? Šta ću? Pa što staću? Ajde ti kako, Kosta. Evo, ođe sjedi na ovu stolcu i niđe ne mrdaj. Jelka, gdje je ono super smrt njemačko ljepilo što sam ti neki dan sa njim lijepio sa sandale? Meno tamo u vitrini u ladici. Što ćete? Da zalijepim džeda za ovu stolicu, tako mi niđe neće u te teći. Ti uvijek zbijaš alu kad ne treba. Kad ne treba? Šta misli da ga ovom puškom koknem, tad isto niđe neće. No ti ćeš u zatvor ići. Tu puta. O, vide joja, vide joja. Šta ćeš, kažu da je hranjuva. Vidi šta tvoj Neđo našao. Skriveno gnjezdo. 15 komada jaja sam ukupio, a? Šta je, Neđeljko? Hoćeš da me podmitiš sa 15 komada kokoši jaja? Nemaš svoji da priznaš šta radiš okolo pa ko veliš da me podmitiš kokošim jajima, a? Joj, ženo, jesam ti 100 puta rekao. Ljud su pogani, hoće da nas zavade, uživaju u tuđoj nesreći da ne vide svoju. Moj Nedjeljko, odavno se to vuče.
Jel ti misliš da Milka nije znala otprije za to? Jel misliš stvarno da sam ja tolika glupača? Nekad ja sve misla, pust kraju, klonće se nevolje, a on zaređao po selu pa redom dok nije se opačeo da priča. Matora drtina! Kako te nije sramota sina i unučeta? Joj, pusto, nego šta ćemo s jajima, vide i kako su lijepa. Ha? Baš su lijepa. Joj, zete, kako smo lijepo odmorili u onom tvom krevetu. Tako sam slatko spavala. Kažem, Vinko, ajmo srećo malo prošeta da uživamo u prirodi. Ali lijepo, ajte. Idemo mi malo da se ishodamo, da upoznamo krajolika. Noćas opet dobro da spavamo. Lijepo, šetajte, brate. Ima ove šumetne kokoće, samo može žeži. Joj, zete, sam moram ti nešto priznat. Osjećam od kako sam došla da mi se otvorio apetit. Pojačao se apetit, ma samo bjela, a Jelka je opet peče neke pilće. Tako da ćemo se mi ishodati. Kaže Minku, bože, šta ću ako budem previše jela, udebljaću se. Šta ću kad je kod vas hrana dobra, meso zdravo, sačno u prste da poližeš, pa čovjek ne može da odoli. Ako se bojiš da se udebljat se svajo, da ja tebe bacim na dijetu, da ti malo nakosim tratrave, načupam bujari, koprive i jabuke da brstiš. Joj, vraže, jedan jesti šeg. Ajmo, Vinkeci, samo se šalio. Njonjonjaca, dedi draga. Joj, dala mi paket žileta od 50 peninga, pojela 40 pipili pilića. Ko šta radite to? Pa sam se zvojili jedni vraži, pa noge ću vam polomiti, jebem li vam mamu boma. Pa džede, brate, pa šta radiš to? Pa šta si prilegao? Pa jel hoćeš tu da padneš ti, kakav si se razbio kod te tegluca pekmeza? Slomiš kup, šta će onda od tebe? Šta je, sad, ajmo vamo, neka gagalava lama. Oho, i mali vod nekoga. Mama, ma gdje si to? Pa evo me u kušnici zaključana. A ma šta ćeš tamo? Pa zet, Čedo, sigurno tjera. Čegu sam? Jesam ti djede 100 puta rekao, sjedi na onoj stolici, ne mrdaj niđe. Ako treba, useri se, upipišaj se, ali niđe ne mrdaj. Šta je, kakav ga? Šta je? Što zaključavaš mamu? Stinu, normalna žena, šta ja zaključavam tvoju mamu? Vidiš da ne mogu glave dinkti od ovog djeda. Nije te sramota, ponašaš se ko neko dijete, stariju ženu zaključavaš. Zete, sad si pretjero. Ma ne, nisam ja djeda, pa pazim. Ma to su ona djeca, oni vaši rođaci, oni se zazdrajeli, pa oni bi se na nebesa popeli, šta je vama? Ma znam te, Čedomire, znam. Ponašaj se normalno, bar dok su nam gosti tu. Šta će o nama pomisliti? Ti i tvoji gosti su mi se popeli na vrce glave. E, da mi se ni riješti, ko da bi se kuge riješio. Vod tog djeda, vodi ga. Ajmo, djede, pazi malo, brate mili. Kud se stalno gubi? Aj ti, mama, šta si se uzmumala tuda? Pa ušla da počistim tu pušnicu, oni zamandali vrata. Ti da čistiš? Da. Ma ajde u kuću lezi, molim te, idi odmaraj. Joj, ona da čisti. Ona, aj spavaj. A? Evala, neće ni ta metla pomoć da to oprostim.
Moš nama lijepo da je zajašeš da odletiš onoj svojoj vještci mlađenki. Stari vještac uspaljeni. Joj, Trepčo, ma nisam je ni pipno, kunem ti se, evo tebe mi. Sa mnom se kuneš? U jezik pregrzo da Bog da. Evo, kunem se u motorku, ti znaš da ja nju najviše volim. Da Bog da mi se motorka pokvarila ako lažem. E da Bog da, a od mene odabi. Jelka! Jelka! A šta je bilo? Šta se dereš? Dolazi vamo, ajde, sjedaj. Joj! Šta ti je? Joj! Šta ti je? Rajslinga. O, on iđe, džavoli, pakleni ona tvoja rodbina, čurlija. Pa vidiš ti, on će meni kod glave dodoći. Ma šta svaljuješ sve na djecu? Možda je slučajno bila u prnji, šta ti je? Ja slučajno u prnji. Vi vide sad, pa ta čurlija će nama doći glave, a tvoja rodica vedena će doći glave ko šinjicu. Jesi li smislila kako ćemo spavati? Vidiš da nas je popuna kuća, kako ćemo se rasporediti? Ja sam to već sve rasporedila. Kako ti to možeš rasporediti bez mene? Valjda se ja nešto pitam. Ej, gdje su? Je li to neki sastanak? Jeste, baba, sastanak kolegijuma za spas glava u kućana. Ajde, čujem i ja. Sjedaj, ajde. Šta je, baba? Uboda se. Nije te ubolo, 40 godina i vrijeme je bilo. Šta je? Joj, nasmegla. Ko je to stavio tu? Ste stavili oni tvoji rođac, ona djede čurlija. Budi ti sretna što ti nisu uvatila gogvožđa za memeđeda ili što nisi stala naprotiv tenkovsku miminu. Slušajte, ovako ćemo. Vedrana i Vinku su već zauzeli našu sobu. Djeca nek spavaju u dječoj, a Milica sa bajom. Jes. Što nisi djeda stavila s baba babom? Zetiš ti normalan. Viš da nije normalan. Djed nek spava tamo na uglu u dnevnoj. I jes da ne može ono da se razvuče, ali on je sitan, staće. Jes, to mora stati i jure rerno od sporeta. Ali gdje ćemo ja i ti? E, to ne znam. To ne znam, da. Evo i moje čečere. Čero, ti se vratila. Jesam. Ne sjedaj. Što je bilo? Ne sjedaj, sve miminirano. Nama su sve gugujice izbušene. Ma pusti, tata priča samo nako šali se, pusti ga. Slušaj, ti ćeš večeras da spavaš sa bajom svojom. Što? Tako će biti, imamo goste i tako će biti dok gosti ne odu. A kad će otići, to se ne zna. Ništa, onda će od baku. Pa ti ćeš, Mica, sa svojom bajom. O, pomoć, ne mogu si ići. O, vidi, oni džavola, gdje se popio. A, na vrh kruške. Pa Čedo, idi, skidaj djecu. Što ću skidat, neka i gore, viš da ne mogu se sići, bit ćemo mirni neko vrijeme. O, moj, idi, spašava i vidi koliko su daleko popali, pa uzmi merdevine. Moko, kako ću iskinuti, ono bože, šta da uzmem šprulju da iste stresem u dozgovo? Merdevine, uzet ću motorku i posjeći krušku, to će biti najbolje. Jo. I djebe, ja vam, mamu, ti vidi. Sad da me izdaš i to pred njom, jebem li ti zube? Jelka, gdje je meni ja jastuk? Nema više jastuka, svi su zauzeti. Spavat ćemo na jednom, pa šta fali? Aha, odlično. Ljubit ćemo se cijelu noć, a ja sam pojio samo te tri glavice bijelo. Konjina, bi me se ugušim. Aj, šta se toliko guziš tu, brate mili, liješ da legnem i ja, ajde. Ma čekaj da namjestim, ti bi u vojsci ne znaš ni šator da namjestiš, sve nešto nakrivo. Ba, kad je onaj tvoj sin kreten, rasturio mi šator, nosio ga tamo po nekim koncertima i izletima i vidiš šta je od njega radio. Moj sin, a tvoj nije.
Pa ja se nadam da jeste i ja sam uhučio učeća sa stolo. Aj joj, majko mi mila, sada sam dočekao. Krajimo volke svoje ko kuće, ja moram u šatoru spavati ko mi migrant. Aj tamo sam. Ajde, liješi. Aj jebem, te šuntavu, te jebem. Čekaj, stani, pa ta sam se nije se guguzio. Čekaj, namjesti se. Pa aj joj, majko moja. Aj. Pa pokri. Čekaj. Vid noge ne možda. Joj, šta sam to dočekao? Jelka, je li ovo sve tvoja guguguljka? E, smirde se. Ko ti pošao? Šta je? Ošao u kuću, jel? E, ne može. I do onoj kurveštini mlađenki spavaj kod nje. Nek ti ona pere gaće. Zatvaraj ta vrata. Trepčo. Fabriku. Četo, smiri se, šta se uzvrtio? Imam kamen tačno na bubrigu. A otkad osjećaš to? Pa evo, sad počeo osjećati. A gospode bože, pa nije ti se valjda pokrenuo? Ma ja, nije. Ja se nadam da će da se jutra da se pokrene, inače ima oči da mi ispadnu. Šta da se pokrene, jesi ti lud? Kažu da su to nesnošljivi bolovi. Znam, pobogu brate, evo već u oči mi frcaju. Ma znaš šta Čedo, ti sutra čim svane dan ideš kod doktora. Šta ću kod do doktora? Pa da ti izvadi taj kamen, što? Ma to će ja sam izvaditi, ja bi to mogo i sada, samo mrzim je da ustajem, izlazim iz šatora, sutra kad svane, izvadim i gotovo. Ma, o kakvom kamenu ti pričaš? Kamen, ženo Božja, evo mi ga tu, tašno u šatoru, na bubregu kamenčuga. Vid budale, ja mislim tebi se pokrenuo kamen u bubregu, on se sa mnom zajebava noćas. Jebem te, luludu, jesam ti lijepo rekao kamen na bubregu, a ne u bubregu. Uznaš u čemu, spavaj već jednom. Se vrtiš tu. Bene, majko moja mi mila, olju ljudi. Boži. Čedo! Šta je? Neko lupa. A ko će lupat u šatoru, jesi popoludila, šta sad je? Pa ne znam ko, idi vidi. Ja da idi, da. Mama. Marko, sine, jesi to ti? Jesam. Joj, Čedo, mi zaboravili na dijete načisto. Pa gdje će on spavati? Joj, majko, mila, svaki božji dan dolazi uzoru. Sad je našao da dođe prije 11 sati. Gdje će spavati? Aj nek uđe ovdje kraj tebe. Gdje će spavati? Ja, odo. Sunce ti, djeti. Sine. Ej, se zvekane, jedan, šta se kikeziš, bebeno? Ulazi unutra, ajde. U kući svi kreveti zauzeti. Pa, zauzeti, ajde ti lezi tu s materom, ja odo. A ti? Ja ću na nanjivu, nenašljivu, maternu neđeš, ajde le lezi tu. Gdje hoćeš? Ajde ti si ne lezi. Ajde, joj. Ješ? Tako. Ajde. Pokrij se, ujutru zna biti ledeno, znaš kako? Samo da mi se ti ne prelatiš. Joj, večeras ćemo ovako, a sutra ćemo biti šta ćemo i kako ćemo. Aj, pokri se sam. Komšo, brate, otkud ti? Da nije tebe... Jelka iščerala iz kuće. Neko komšo, nije, u mojoj kući sam ja gazda, nego došli go gosti i iščerali su sve nas iz kuće. A oklen ti u ovo doba? A ja mislio kod tebe prespavati, ali vidim, nejaš niti gdje spavati, šta ćeš? A da nije tebe mi Milka iščerala? Jeste. Šta si za zasro? Ma, bio neko kod Milke i sve joj rekao. Jesto, i opet išao kod mlađenke, pa te rekao cinko. Jeste. Jesam ti sto puta rekao, ne idi kod mlađenke. Šta ta se nametno na nju kod djeta na sladole, djeto ti sad.
Ma nisam ja ni toliko se navrzo, evo, zadnji put sam bio prije 3 dana. Jesi nešto urijedio oko komšo. Slušaj, noć prođe i Milka će se izduzduvati, a ja ujutru pošaljem Jelku, pa neke ona malo po ženski ono obradi, razumiješ, i on to će nju proproći, a ja i ti ođe na slamu, ako hoćeš sa mnom da prespavamo ko ne nekada. Hvala ti komšo, gdje čuo, iđe neču, sam da prođe ovaj dan. Pa, hajde komšo, hajde. Tu. Komšo, otkad nisi nasla mi spavao, a? Komšo, zadnji put u vojsci, na granici s Italijom. Kaže meni jedan potop. Dobro, komšo, da ja tebi kažem, kad sam zadnji put. Ja s mlađenkom, baš na slami. Je bilo dobro. Komšo, nemoj ti mene zamijeniti za mlađenku, pa mene nataknut na ražanj. Ma neću. Joj, moj komšo, što sam ja danas imao te težak dan. Ja sam se živ sa satro. A vidio je li lijepe noći, mada se kaj ljudi na spavam. Joj, samo da prođe ovaj dan i meni je, brate. Prođe, komšo, čim oči sklopimo, kaj ljudi odmorimo. Aj, komšo moj, lakatinu noć. Aj, laku noć. Eko, komšo. Ej,